Da se proplete, pisko je. Pisko. Ajmo, žene! Kadrane, kadrane, uđi se draga, varane, varane. Nemce! Kvali se! Kvali se! Kvali se! Kvali se! Kvali se! Ja mogu sve što hoću. Razumeš, oko žena su se vodili ratovi. Nastavimo tradiciju. Alo, kako si došao ovde? Tako je, kume. Kako si došao ovde? Nema se jebancije s kumom. Kako si došao? Ja sam rekla da ne smije neke stvari da radi. Je li radio? Nije. Što nije? Kako ja nije? Sam se prijetio. Debilko, mene davio s ovim. Pa, nema veze, ja sam te davila. Izvini što ste bolila. Izvini, molim. Nema se. Yeah.